I pa si mi dobrodošli u novi klip i novu epizodu Minecraft Daily Gamesa na Majmenu, tako da možemo da krenemo. Dobrodošli, gdje ste vi meni? Pre nego što krenemo sa bilo čime, sa igranjem, sa bilo čime, imam dosta toga da vam ispričam i da vam objasnim situaciju kako ćemo dalje i šta dalje radimo. Ali pre toga, da lupite like, da razvalite to like dugme, da bi ušli u recommended, znači prošli SG video koji je snimljen pre eto 9 dana, skupio je 134 lajkova, ali možemo mi to da oborimo? 135 lajkova, ali možemo mi to da odradimo, da mi učinite tu uslugu, a? Najjače. Tako da, da bi ušli u taj rekomendan da što više ljudi dođe i to je to. Imam da vam ispričam par sitnica, par stvari pre nego što odradim announce i krenemo sa gameom. I također ću čitati komentare sa prošlog SG videa, kao nekad što sam čitao komentare, a vas molim da već sada postavljate pitanja za idući klip koji budem snimao. Ali, dakle, sada je... kad će ovaj klip da izađe? Ajde da kažemo, ovaj klip će da izađe u subotu. A sada je četvrtak, znači petak, subota. Znači vi kad gledate, kad budete gledali ovaj video, bit će subota. Ja neću biti kući. Neću biti kući ponovo dve nedelje. Kad bi vam rekao gdje idem, ne bi mi vjerovali. To je dobro. Nebitno, uglavnom neću biti kući dve nedelje. Ali... imam za vas klipove, znači izlazit će klipovi, neće biti ko prošli put ono da mjesec dana nema videa, ali dakle ovaj klip izlazi u subotu, sljedeći klip će da vam izađe u ponedjeljak ili utorak, neka bude ponedjeljak, da neka bude ponedjeljak i onda sljedeći video izlazi u petak, znači ponedjeljak, petak, znači sad je subota, ponedjeljak izlazi novi klip i u petak izlazi novi klip i nakon toga ja mislim da mi neće biti jedno možda 5-6 dana i onda nastavljamo aktivno s klipovima. Neću biti tu, ali eto, izbacivat ću vam klipove, naravno ko hoće da kupi premium kod mene neka mi se javi, to aktivno radimo, znači to možete u bilo kom momentu da poručite, uvek ću biti tu da to završimo, da odradimo. Tako da, ko hoće neka poruči, vratite moj premium da se više ne maltretira sa alt accountovima koji pucaju, koji su banovani na svim serverima itd. itd. Tako da, mi možemo da krenemo da radimo sada announce i ja ću da krenem da čitam komentare te neke koje ste ostavili prošli SG video, pošto vidim da nisam nikome ništa odgovorio, samo sam lajkovo komentare. Pošto čitam ja sve komentare, a lajkujem ono, a ne mogu da stignem sad i da odgovaram. Sad ću da vam odgovorim ovdje, vi postavljajte neka pitanja i to je to što da vam kažem, uživajte. Da vidimo šta kaže, prvi komentar kaže, imam jedno pitanje, Partizan ili Zvezda, brate moj... kao klinac sam navijao za Zvezdu, sad me apsolutno ono ništa ne zanima, ne pratim sport, ne pratim nikakav sport, brate, bukvalno ne pratim fudbal, ne znam šta je offside jevot. Duhat Serant je sad najpopularniji server Universo Craft, čak i no premium server. A koja je verzija, ljubite, brat, meni treba neki UHC run server da je 1.8. Universo Craft, nemam pojma, znači makli su nam na GOM HD-u 1.8, mora 1.20, znači, i bio sam baš pokrenuo 1.20 da za vas snimim UHC run video kao nekad i ne, brate, ne može da se napuni server zato što su jednostavno bolesnici prebacili na 1.20, a ko igra sad na 1.20 PvP, ono, mnogo su glupi i mnogo su retardirani, tako da ne znam šta bih rekao, moram negde pod hitno da nađem UHC run server i da vam tamo negde snimim. Jo, šta je ovo s 4 igrača počinje, ne sviđa mi se ovo. Koji bih suzlog tačno kad te pitan koji server za UHC run imajte im pošaže GOM, oni stavi 1.20, pa da. Eto, vidiš, o tome ti pričam. Kad će stari Hani sezona 14 UHC? Stari Hani sezona 14 UHC? Šta mu to znači, brate? Šta stari Hani? Gle, ovo svi izašli, ma daj! Možda je mislio na Spectral UHC? Nisam siguran, ne znam šta je mislio Burazer. Da, šta sam još da vam kažem? Ajde ovde. Ne bre, neću meetup. Teo sam vam kažem oko teksture, ova tekstura izlazi na 12.000 subscribera, šta je to brate, 900 subscribera samo, ono, bukvalno delite kanal da se što više njih subscribe-uje i to je to, taman ću da tad da završim teksturu i da vam je releaseujem, kapirate. Ovaj ovdje crosshair što vidite, to će biti, to je ono definitivni crosshair, vidi ovo, game time, šta je ovo? Ovo je ovo bolesno brate, ovo je baš razvaljeno, omg. Sral Games Parsena, to. Ovaj ovdje crosshair sam napravio, sredio i vidite kako izgleda, nešto, nije baš toliko vidljiv, ali se vidi. Tako da, nekako je poseban, do duše svakako već svi koriste ono,
crosshair od Cheat Breakera, od Lunara, nemam ti ja pojma, ali meni se sviđa baš ono, dobar je i za Bedwars i za sve, meni je, mislim, odličan crosshair. Tako da znate, na 12.000 subscribera izlazi ovaj pack, bit će sređeni do tada, dajte mi, sredit ću teksturu skroz, pošto sam počeo da je radim. Neće biti nekih izmena, bukvalno samo iteme da sredim, možda budem sredio ovaj crafting da bude, tačnije inventory da bude providan, itd., itd. Ovdje ne može, ovo ne može da počne, braću. Što, zašto jebate, šta vam je, daj uđite da igramo SG. Kažu vam je posjetila na Dugata sa ovom muzikom, samo nije to više, ali na trenje bilo te godine kad nisam prezirao od spamera koji samo beži i čekaju komu 20 minuta, ja to volim da čujem. Drago mi je, bar da na trenutak da te posjetilo. Evo kaže isto lik, imaš Universo Craft. Evo ga Stefan Bre, gdje si Stefan Bre, jebem te ludog brate, vrati ljudima klipove brate da se gleda, ono da ih spuca neka nostalgija, ne budite pičke svi brate i da stavljate klipove na private koji vam je kurac, ono ajmo dalje. Kaže samo jako bro, hvala ti brate moj, evo još jedan lik kaže Universo Craft. Kako ti trebaju gameovi po 15 minuta, ja kad god dođem za minut deathmatch jebote, brate usralo me. Usralo me očigledno, vidiš sad šta mi se dešava ovdje, ne može da starta, ako ne bude startalo, onda ćemo jednostavno da počnemo UHC meetup ili tako nešto. Vidi ga ovaj Ash Ketchum, to bi omiljeni lik bio, iz Pokemona najjače. Da, definitivno ćemo vjerojatno krenuti meetup da igramo. Care, intro pesma je pola sata remix koji sam ja izveo, to je dobro. Izbacit ću ga na sve platforme za vas. Čisto ono da čujete celu verziju, bit će na Honey Music kanalu, tako da subscribe se na Honey Music kanal i zaprati me na Instagramu i na Snapchatu da skupimo na Instagramu 2000 followera, a za Honey Music da pratite moj dalji rad što se muzike tiče, neće više ovdje biti muzike i kavera na ovom kanalu. Ajmo dalje, igraj na Block MCU, tamo možeš igrati UHC sa 1.8 PP. A dobro, ne to sranje. Ali dobro, to je sve od komentara, sad ćemo mi da startujemo game, a vi postavite dalje pitanja, ono ljubio vas brat. Znači, sljedeći klip izlazi, kad sam rekao da izlazi jebot, mislim da je ponedjeljak. Da, u ponedjeljak izlazi, definitivno. Map starting, koja mapa? Par 72, to je to. Ajmo announce. Tako je. I treba kameru da vam upalim, čekaj. Facecam ne znam kad će biti, ali će biti. Vidjet ćemo kad. Čekaj malo. Da, bit će Demon's Breeze, nema veze. Bitno da su ušli ljudi, ono. Okej, Demon's Breeze. Ići ćemo gdje? North, brate moj, idemo na North. Kao što vidite, upalio sam kamericu. Čisto ono da imate nešto sa strane. No homo. I idemo gas. Samo nadam se da će bude malo duži game. Ako ne, startat ćemo meetup pa ćemo vidjeti šta ćemo tamo radimo. Bravo majmune. Nećemo biti toksični, kao nećemo. Evo ga, Ash Ketchum. Joj, plašim se Asha. Aj biš tamo. Joj, hoće još da me gurne u lavu, bolesnik. Beš tamo. Vidi ih. Šta ste vi? Kao, šta ste? Dobro je, odustali. Kao, odustali. Jel ima neko? Joj, ovdje lik. Glega, brat. Šta da radim sad? Joj, braćo, nemojte. Ja mislim da sam sve rekao. Idemo vam. Mislim da sam sve rekao što se tiče, ono... dalje grada na kanalu, vidio ove gluposti što sam skupio. Mogu da ga ubijem zapravo, ako pogodim sva tri puta, mogu da ga ubijem. Ima 4 srca. Omg, kako sam to omašio. Kako sam ga omašio. Ne, jebi ga. Definitivno idemo na UHC meetup, brati. Ne znam da li čak da stavim, da ubacim teksture koje su mi ljudi poslali. Da, šaljite mi teksture za meetup. Šaljite mi obavezno teksture za meetup kako bi nastavili sa njim serijalom. Imam već teksture spremne, ali da, htio sam danas SG da snimim, međutim vidite šta se dešava. Možda na Block MCU možemo da pređemo na 1.8. Sharp 3, to mi daj bratić moj, to volim. Ne vredi brate, neće SG da počne, moguće da je toliko kasno, mislim ono pola 10 i uveče ono što. Čemu je problem? Daj da namestim ja kontrole, odmah idemo zoom i gas. Da, dobro su stekovani, ovo je naša šansa, brat. Ej, Eagle Hunter, brat. Tako da, ljubio vas, brat, novi klip u ponedjeljak i sljedeći klip u petak, da znate. I poslije toga, mali odmor od 5-6 dana i nastavljamo dalje jako, ako ne i daily, brat. Tako da, hvala mi dalje na podršci i na supportu, a mi idemo na ovog ovdje lika, dođi vamo ljubite brat, da vidimo šta možeš da uradiš, kao šta možeš, okej. Zapalili smo ga, on je mrtav, samo nastavljamo fajtaš, molim te. Al moguće.
Ajde, nemoj s tim fishing rodom da budeš dosadan. Aj fight, aj fight, aj fight, aj fight. Aj ljubite brat. Ajde. To, ajde, ajde all in. All in. To legendice, idemo. Razuman neki lik napokon. Kao napokon. Ok, power 1, power 2, ništa od toga. Idemo dalje, brate moj, idemo da pokidamo ove jadne likove. Prot 3, odlično se stekovan. Da vidimo ko je sljedeći, ima 11 igrača, brate. Eto, vidi. Meetup se napuni, SG neće niko da uđe. U čemu je vaš problem, brate? Definitivno moram krenuti sa streamovima, ono da streamujem i onda će da se napuni. Što se tiče teksture, treba da se promeni, mislim da će promenim Sky. Najerovatnije, ali vidjet ćemo. Ok, velik nije full diamond, tako da idemo mi na njega. Da ga napadnemo, dođi, ljubite brat, dođi. Jo, vidi onog tamo. Ne znam. Jo, vidi obojicu kako su slatki. Kako volim da vidim tako likove savršene koji nisu full diamond. Bukvalno savršen osjećaj. Savršen osjećaj, bratić moj, kako ide. Još kad bi ja znao da potrefim ovo. Fajtaj me, to legendice. Mrtav je, nice, dobri smo, ali ima još neko da ide na mene, nema, brate moj, kako sam se začutao koji si na tryharder raspali, dobro, prot 3, mi smo baš stekovani, brate, možemo baš lepo da se stekujemo, daj da ubijem još nekog lika i onda da stavljam prot 4 stvari, video sam ih ovde, brate, mene neće ni da šrinkuje što je prejako. Gde ste, braćo? Nema vezi, da jesu, tako imamo mi. Imaćemo dva pisa, prot 4. Ne vidim nikog. Niko ne smeta. Prot 4. Da, dva pisa, prot 4. Molim? Al to? Ne znam, zabada server ili ja, u čemu je problem? Okej, gde su likovi? A ovaj pakovar, on me ubio u SG-u. Ajde, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da li ćeš i ovdje da me ubiješ, nabijem te. Ajde vidimo. Gde su ljubi? Brate, vidi kako su slatki, joj, ne mogu. Kako obožavam ovako slatke likove. Ne. Al' sam ja cleaner, raspali. Šaru 2. Power 1. Gle mi healinga, brate. Brutalno. Baš brutalno. Dobro. Evo ga ovaj smarač. Još tebe ja nabijem, brate moj. Vigal je retardiran. To, samo ti malkice se tako pomera i znaš kada ću da te silujem. E, jebi ga sad, šalio sam se. Šalio sam se, nabijem te. Vidi onog! Što se dešava, niko nije full diamond, jevot. Ovaj ovdje lik će ubiti ovog, tako da ne samo dam to. Kao ne samo dam. Okej. Dobro. Loš si, brate. Ne može fishinga ti pomogne. Ne može. Kao ne može. A zašto mene gađa onaj glupan? Gle, još ga boosta. Ono komarac tamo da ga silujem. Nemam pojma. Što mene jebem te usta, glupa? Ovo je mali je težak debil, brate. Puži sad čuj. Power 1. Ha, glup si. Sreća pa sam živ ovde. Ovo je mali je glup. Teško glup. Kao teško glup. Ja ne razumijem. Ono je lik odosto. Ha, kako ga samo pipnuo, glupan. Dobra fora, iskreno. Ti ćeš mene kao da ubiješ, jel? Ha, kako da ne. Kako da ne, ljubite, brat. Nema od toga ništa što si ti mislio. Silovat ću te za one SG što si mi ubio. Ovaj lik hako, ja mislim, a? Ima neko možda sranje. Ali nisi siguran. Ali oni timaju, ili? Tako. A daj.
Evo te svi, svi idu na mene. Neš me ubiti, druže, kapiraš ti to? Al ne, ovaj, ovaj kancer s njim truso izgleda. Pa da. Bože, sačuvaj. Ja bi da odem u cave-i, to je to. Ajmo, pogledak jedan, drugi. Zašto timujete, brate, zašto? Ovaj teaming. Ne znam zašto li koliko traj harda, baš se znoji jebati. Jebo, to je nevjerovatno. Mislim kako je. Koliko naporan lik je, jebote.
Imamo lika ovde. Možda i ne. Ne, Anvil. Manja mrtav. Ne znam koliko ima healinga. Meni će pući ovaj sword. Daj taj shard 2. Ti si mrtav. All in. All in.
Neće, Olin. Ode fishing, jel realno? Jep. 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 Mrtav je. Nije mrtav. Nema buc, ima. Jep. Mislim, ja nema healinga više. A je više bilo i vreme, jebem te ludog. Da, nema healinga više. Out of healing je. Ne budi bolestan, brate. Izgubio si. Brat moj, ispoštovo. Da, ovo smo izgubili, ali kao nema veze. Spare rod. A, ništa je fight. Ajmo, brate moj. Samo me ubij, završi. Ma da, lagano.